Pazi, koliko sam ja išao u detalje to da poučim, ja sam u mašinama, sam recimo bager, ja sam znao svaki zupčanik da ga umislim, celog rasklopim. Bušili se išta tako, dogodinem se na jedan drugi master, evo to je još jedno događaj, nov, nije radio 15 dana i stao, šta je, još u garantnom roku. Zvao nemo mi dođe iz Amerike čovjek, skidaju u rotacijone glavi gore, pošto ona nije velika, to je pneumatsko mali pritisak treba da daje, samo ali da treba da daje rotaciju. Jer to je čekić koji ula, taj pneumatski koji ima to udarni čekić, ide sa krunom i navije se na vrh cevi koja posle to gura u tu ušotnu i produžava je dole kako se to guši. Ali stala je gore, znači ta rotacija i sad šta je, ajde oskidemo rotacijnu glavu, nosimo radionicu i otvorimo pored sa tim predstavnikom Ingersola. I otvorimo, i sad kaže, šta je bre, kaže, to je sve u redu. Rekao, nije u redu, šta? Fali drug lager, rekao. Jer ona, pošto se vrti, ima izvestan pritisak. Mora da je to drug lager, drug znači pritisak, znači lager koji drži celu tu rotacijonu glavu na sebi. I preko tog lagera se i vrši pritisak. U fabrici je zaboravljen taj lager da stavi. Ima oni lageri koji drže rotaciju samo. Kad ovaj gleda stvarno majko mu kaže. Evo vidite, mislim, kad se ovaj zbog... Ne, lepo je, ovo je sve anegdote, stvarno, ovo je baš su... Tako da sam ja sve toliko ozbiljno, ali pazite da vam kažem, da cela moja ta ekipa, eto od majstora do inženjera, pošto smo se načekali kad će početi gradnja, izdosađivali se u tom čekanju, mi smo sada bili toliko za to. To je jedan entuzijazam bio kod nas neverovatan. Od tog radnika do inženjera, do direktora. To je neverovatno. Recimo, kad treba nešto da se uradi popodne, kiša pada, treba kablovi da se vuku za bagere, to je blato, onda se raskalja. Svi se uhvatimo kable, svi da vučemo, nema tu. Jedan šofer nije teo, kaže, nisam ja došao da se kaljam. Ma vidi da se ja kao upravnik kaljam. Ja mu kažem, ej, rekao, ti nisi ni došao ovde da radiš, izgleda mi. Kad smo to završili, kažem, ide, javi se u direkciju dole. Znači, otkaz. Ali takva sam ovlašćenja imao. Jer to je bilo izgradnje, to su direktorska ovlašćenja. Nema radničkog savjeta, nema ništa, direktor je Bog Ivatin, on je preneo na mene, pošto sam ja direktor toga pogona koji sad radi, izvodi investicione radove. I to je jedini slučaj da sam oterao radnika, ali mi je remetio ovim. Imalo je posle, imalo je opet, znaš kad se to posle nakupilo dosta vozača, pravili su probleme, znači uvijek ima neki kojima je to težak, a to jeste težak posao, radi su tri smene. Treća smena je izuzetna teška, dođe dva sata, tri, četiri sata, pridrema se, radi na 1000 metara, vrti se celu noć sa kamionom, pum praza, znači teško, drma to sve, tako da je... Imali smo da sklizne, da se pretoli, kao sam dva, tri kaviona su upropašćena. A onda držao sam dok sam ja bio, držao sam izuzetnu disciplinu tu, pogotovo na vozačima, jer su oni voljeli malo da cugaju. A dole pre autobusa kojih van stanice gde se skuplja autobus da idu na kopje, bilo blizu kafanče, i oni dođu malo ranije pa cugnu. A moj poslovođa, neki Kozić, bio je odličan poslovođa, Radenko, njemu sam naredio, kad stignu gore, imaš da ih alkotest da napraviš. Kako direktore, od upravniče? Rekao, pored, postroj ih. I kaže, ajde na jednu nogu, svi da stojite. Ko stane na dve, isključi ga. Jedne noći je jedan, prešao, islupao kamion. A bio odličan vozač. I šta smo mogli da uradimo? To je baš bio Majdan Pečanin, žao mi ga. Pozvao sam ga, Paja se zvao. Dobro, Paja.
šta da radim, što si popio? Pa kaže, kako da ne popijem? Idem, kaže, na noćna smena, stvarno, u noć. Samo mi javili da se kamion, da li je, jel živ šofer sad, važno ti je to? Kaže, živ je, on je uspio da iskoči. A on iz etažu se sagleteo dole. Nisam ga ni kaznio ništa, ali rekao, ovo ti je, neka ti bude zadnja opomena. Izbacit ću te iz rudnika, da znaš. I stvarno, posle je dobio nagrade i šta ja znam, sve to odlično, bili su ljudi dobri. Tako se, sad vidiš kako izgledala ta organizacija. Ima jedna slika, da vam pokažem, jednu sliku koja, kako izgleda izmjena smena kod vozača, pošto bageri kad bušnicu ostaju, ne, a kamioni su volili da dođu svi na jedno mesto. I da tu se prši izmjene šofera, pošto se radi u tri smjene, ček vidim da sam to... Negdje sam to zgužao, pa sam... A znam da se baš izvojio da vam pokaže kako je to moralo da se radi tada i kakav je to disciplina. I nećete verovati, ja sam tada na kopu imao američku produktivnost. Ja sam tada imao ukupno možda 200 radnika, 250. Da ne kažem koliko ih je posle bilo. Možda vidite kamione postrojene. Je to vojnički stroj kamiona. Jesam, jesam. A to se i održalo. Tako su morali svi na kraju smere da se postroje, da dođu na određeno mesto. Šofer šoferu predaje knjiga, da se upiše, ovaj da upiše primjedbe po ime, jer to i poslovođa mora da uzme, da pročita, da prenese ako... Ne, disciplina je stvarno... Sada, priprema inženjera. Na nesreću nismo, dobro nesreće, ali dobro smo imali inženjere, neću da kažem, ali jedan broj ključnih je prošao određenu isto specijalizaciju. Rekao sam vam da sam proveo na Borskom kopu, gde se prvi put sreo sa kopenim pomšinskim kopom. Kao student sam bio... I to nisam rekao, bio sam u Nemačkoj, proveo sam, zapadnoj Nemačkoj, proveo sam jedan rudnik u Gvožđi, tu podzemlju, boga mi, 3-4, možda više meseci, nije, 3-4-5 meseci, bio bi ga znao. Otišao sam, to je jedna bila neka organizacija za razmenu studenata, za praksu studentsku, međunarodna razmena. I to su vodile te studentske organizacije na fakultetu. I nekako su mene uključili u tu jednu praksu. I bio sam tamo, bio je sa mnom još jedan austrijski student iz fakulteta u Leobnu. Poveli sam koji mjesec. To je negde posle završetka godine. Došao sam, već počela nastava u Beogradu. Jesen. I tamo sam teko prva iskustva, pored jednoj jamske što sam imao istražni rad, ali ovo je baš bila eksploatacija. I onda sam video i to kako izgleda. Onda sledeća praksa mi je bila u Norveškoj. A to je jedan veliki rudnik Gvožđa. Na krajnjem severu Norveške, tu je nekoliko kilometra je ruska granica već tamo. To je organizacija, tačno američka, isto američka oprema, tehnologija, jedino što su imali ove, oni imaju tvrdu stenu, pa su imali ove bušarice, ne rotacijne, nego ove udarne. Ali sam celu organizaciju snimio, što mi je bilo važno, da kakvu dokumentaciju treba da formiram. Kako se prati proizvodnja, kako se registruje, kako se obračunavaju troškovi, normativi koji se prati, tako dalje. Kako se prate mašine, kojom dokumentacijom njihov radi, tako dalje. Znači sve, i ljudi su jako ljubazni bili, sve su mi dali, čak su mi dali i troškove i šta ja znam što se retko daje. A pre mene je bio pomoćnik direktora našeg, to je isto bio jedan rudarski inženjer,
koji je dugo sa direktorom radio, on je pre nas bio je tehničar rudarski, pa je završio studije uz rudarske kasnije. Jedan odličan, fini čovjek i vrlo vodio je uglavnom ove opšte poslove, bio je zamenik. Kad je direktor na putu, onda je on direktor. Onda je on bio prethodne godine i onda je on ugovorio za nas troje. Osim mene bio je ovaj mašinski inženjer koji je vodio radionicu i kompletno sistem održavanja mašinerije i flotacije i kopa, znači celog rudnika. I jedan mehaničar, neki Miro Floradović, koji je bio visoko kvalifikovani automehaničar, koji se vodio, bio poslovođen na održavanju tih vozila. I nas tri smo bili u Norveškoj, proveli smo mjesec dana. Tako da sam tu organizaciju ja praktično preneo vam, jer vidim da je to mi je taj direktor rekao, to je isto rudarski inženjer koji je specijalizirao u Americi. Tako da je on primenio opet američku tehnologiju sa opremom i naravno uveo američku administraciju u taj proces proizvodnje. Tako da mi je to pomoglo da stvorim sve papire koji su bili nužni za praćenje.